pričati koji aparat ja koristim, kako sam zadovoljan sa njim, koliko dugo ga koristim, koliko sam ga platio i koji aparat preporučujem ljudima da kupe koji tek ulaze u snimanje i slikanje, tako da ne troše para odmah od početka na gluposti bukvalno. Ja sad sam u Radićevo, idem da se nađem sa Nikolom, pričat ćemo malo više o kojim opremama koristimo i malo da izblejimo, brate. Ne znam gdje je ulaz s ove zadnje strane. Neće da mi kaže gdje je, brate, bukvalno moram sad idem da ga tražim. Brat! Ok, 10. sat, vrtimo se na Dorčelu. 2 hours later. Brate, ja ne znam gdje da stanem, brate. Nema veze, vozimo se te Evrope. Lik slika, brate, jednu damicu. Dobro. Ima zanimljiv outfit, tu znaš što ti treba sad tu da uradiš. Izletiš i kažeš neka ja ću. Daj si to, aj to da radimo po gradu. Tražimo likove koji slikuju likuše. Evo ideja za vlog, ali ne moramo. Ovo je, znaš šta? Nemoj sve da, to si ti rekao, nemoj sve da ubaciš. Tebe sad ću da ubacim. Nije ovo... Nekad sam pio korona pivo, a sad imam koronavirus. Koliko se vozimo, bukvalno. Kada kreneš nikad ne znaš koliko traje. Te bra, ne znaš šta da radim više. Samo vozi. Pa mislim, brate, rezervoar ću da potrošim ni za šta. 6 hours later. Brate, gdje stati, jebote. Opala! Moguće. Znači, koji aparat si koristio, koji sada koristiš i šta misliš koji bi trebalo ljudi da koriste koji tek ulaze u snimanje i fotkanje? Da, pa evo ovako, moj slučaj, isključivo Sony, zato što ništa drugo nisam koristio, pa ne bi smeo ni da ga preporučim. Prva kamera je bila ova sa kojom se mi sad snimamo, A6300, druga kamera je A7 III na kojoj sam sad, A6300 sam prodao. Pa da. Parking servis, već je kaznu. Da, dobili smo kaznu i sedimo u autu koji ima kaznu. Razlike između moje prve kamere i moje druge kamere, najočiglednije je kao crop senzor i full frame. Koliko je to zapravo bitno, ja iskreno evo i dalje ne znam. Pa bitno je zbog objektiva. Samo zbog objektiva, koliko moje iskustvo je. I zbog noćne, snimanja noći, brate, jer više svetlosti ti uđe... U pun senzor nego u kropovan senzor, da. Ali mislim da su oni jako dobar po mraku i tvoj, trenutni. Hoćete da uzmete široki objektiv kao što je ovaj, ovo je 18 mm, kad bi ga stavili na Bogdanovu kameru, ne bi bilo toliko široko, bilo bi recimo 24, to sad lupamo, 26, ima neka računica, malo duže traje baterija, baterija je dobra, kao moje dve traje njegove jedno. A koju predlažeš ljudima koji ulaze u snimanje? Pa predložio bi baš A6300. A6300 ili 500. Znači aparat koji ja koristim je A6300, koristim na nekih godinu i po dana i jako je dobar aparat, znači tad sam ga platio nekih 700 evra i aparat stvarno kida za tu cenu, znači ima najjaču sliku. Snima u 4K, snima u 120 frame-a, znači sve može i odličan je noću isto. Tako da svi koji žele da krenu u snimanje, mislim da treba kupe A6300 ili 500 ako imaju još, to je nekih 200 evra više. Jedina mana mu je to što nema stabilizaciju, tako da najbolji je A6500 ubedljivo, jer ima sve isto što je A6300, ali i stabilizaciju. Sljedeći aparat koji planiram da uzmem je A7, pa sad neki koji bude izašao, sad to čekam jer ne bi da uzmem A7 III, jer je već malo stariji, a ne bi ovaj novi A7 IV za slikanje. Tako da ili A7 IIIS ako izađe ili A7 IV. I to bi bilo to ljudi, nadam se da vam se svideo video. Ako jeste, ostavite like, pretplatite se na kanal i mi se vidimo u sljedećem